Pozdrav ljudi, sledeći nameti, zadatak 45. Nastavljamo sa logaritmima, nastavljamo našu borbu. E, vidite ovako, da vidimo šta ćemo sada da ovde upotrebimo. Znači prvo ćemo da kažemo prema uslovima definisanosti, ovde što je pod argumentom, znači to mora biti veće od nula. Tako, što je prosto uslov definisanosti, je li tako? E sad, pazite, mi smo napali i nešto ovde, znači ovaj cijel logaritam, i on mora biti, znači, veći od nule, i ovo mora biti veći od nule. E sad, ok, znači ovde su nule, minus 1 i 1, je li tako? I to možemo postaviti kao kvadratnu funkciju, zato što je isti ovaj proizvod kao i količnik, je li tako? Tako da ajde da posmatramo kao kvadratnu funkciju da je proizvod, a ne zbir, ne ovaj količnik, jer u suštini to je, jel tako, po znaku isto. Znači nama treba od minus beskonačno minus 1 i od 1 do plus beskonačno. E sad vidite, ovo je veće od nule. Tajno ime za nule je logaritam s osnovom 3 od 1. Ok? Ili tako, znači, onda treba x plus 1, x minus 1, da bude veće od jedinice, tako. Znači, u tom slučaju je ovaj logaritam, ili tako, veće od logaritma s osnovom 3 od jedinice, što je skriveni naziv za 0, i onda je ovo sve veće od 0, i ovo je napadnuto, znači, ovaj logaritam napada nešto što je veće od 0, i to nam je okej. Ja tako, takođe, ovo ovde mora bude veće od 0. E sad, skriveno ime za 0 je takođe i 1 trećina od 0, a ovo treba bude veće od ovoga, ali ovde je osnova manja od jedinice, pa je onda ovo manje od, jedan se od jedinica, znači pa je onda ovo manje od jedinice. Ok, znači, s jedne strane ovo treba bude veće jedinice, a s druge strane, je li ovo stvarno ovako, samo da vidim, manje. Aha, ovde je drugačije, da, ovde je x minus 1 kroz x plus 1 treba bude manje od jedinice. Dobro. Ok. E sad, pazite ovako, znači imamo ove dve nejednačine koje treba da rešimo da bismo dobili neke krajnje uslove definisanosti. I kako ćemo to da postupimo sa time? Znači, imamo ovo i ovo. Ok. Da vidimo sad kako je ovde situacija. Znači moramo ovde x plus 1, ovde stavimo x minus 1. Je tako? Znači to imamo imeniocu. Pa prebacimo ovu jedinicu na drugu stranu što je minus x plus 1. Znači sve je to veće od nula. Dobro. E sad, vidite, znači ovde skratimo i ostaje gore 2, tako je ovo sve pozitivno, znači x je veći od 1. Ok. Znači x je veći od 1, kad x veći od 1, ovo je ovde definisano lepo, tako znači i onda je to ovaj uslov koji nama treba. Znači za početak, aha, znači ovde smo imali od minus beskonačno do minus 1, 1 do plus beskonačno, sad sečemo na jedinicu, znači za sad smo ovde. I ajmo da vidimo šta nam ovo poručuje. Znači, pomnožimo sa minus 1, znači dobijemo 2x plus 1 je veće od 0. Znači x je veće od minus 1. Dobro, sve zajedno dobijemo da je x veće od 1. Znači x je veće od 1, to nam je tek početni uslov, znači da možemo da bilo šta radimo. Dobro, znači poenta je da napadnem sve uslove definisanosti, je tako. I na kraju prosto nađem presek svega toga. Znači ono što predstavlja, što je zapravo tako presek svih rešenja, tako, znači je x veći od 1.
vidi, ću ovo da prebrišemo i idemo dalje u dalje osvajanje. Dakle, x je veći od 1 i to je uslov po kojima je ona načina definisana, znači oblast definisanosti je zapravo x veći od 1. E, dobro. Ajmo da vidimo šta ćemo sad, kako ćemo sada ovo rešimo. Sad pazite, 1 polovina, to je skriveno ime za 2 na minus 1. Tako. A mi znamo da naš prijatelj Skočko, koji se negde ovde sakrio, je u ovom eksponentu kod osnove, da on iskače ovde kao 1 kroz taj eksponent. Tako. Znači, to je 1 kroz minus 1. Tako. A to je za početak. Ajmo da krenemo s time. Onda će ovaj minus, ovo će biti minus sve ovo, i onda prebacimo na drugu stranu, ali tako? To je onda logaritam s osnovom 2. Logaritam s osnovom 3x plus 1, x minus 1. Znači, imamo ovde minus 1, tako. I sad prebacujemo ovo sve na drugu stranu. Znači, to je logaritam s osnovom 2 od ovog ovde, što je zapravo, znači, neka veličina, tako. Znači, idem pod argumentom. Znači, ide ovo puta ovo, tako. Znači, sad ide puta puta logaritam s osnovom 1 trećina od x minus 1 kroz x plus 1. Znači, pazite, imamo logaritam s osnovom 2, logaritam s osnovom 2. Ovo sad minus, on prelazi ovamo plus, ide logaritam s osnovom 2 plus logaritam s osnovom 2. Znači imamo argument i plus onaj argument. Oni u proizvodu, to jest ovo, logaritam od ovoga, znači u argumentu, plus logaritam od 2 od ovoga. To je argument. I onda oni su u proizvodu, je tako? Zato što logaritam zbira je logaritam pod argumentima proizvoda. Okej? Okay. I sve je to manje od nule. Znači ovo smo sad sve prebacili na drugu stranu s ovim minusom i napravili ovde tako nulu na desnoj strani. Dobro. Logaritam s osnovom 2 od 1, skriveni naziv za nulu. I pošto je logaritamska funkcija, setimo se logaritamskog mača, kako ona izgleda, znači ona je rastuća, strogo, za veći od 1 i onda ovde se čuva znak. Znači ovo ovde je onda manje jedinice. Što znači da je logaritam s osnovom 3 od x plus 1 kroz x minus 1 puta logaritam s osnovom 1 trećina od x minus 1, x plus 1, zapravo sve zajedno. Znači bam bam je manje od jedinice. E sad. Sad šta je pametno ovde raditi? Šta li je sad ovde pametno raditi? Znači imamo proizvod dva logaritma, treba bude manje od 1. Imamo to. E da vidimo sad kako ćemo da se iščupamo s ovim, znači to je manje od jedinice, okej. Okay.
Allora. Ok, ok, ok. Znači ovdje smo, šta, ovdje smo namestili 2 na, ovo je jedna polovina, 2 na minus prvi je minus 1, i sad ovdje je plus, onda je logaritam proizvoda, i to je sad to. Vidim što sad, malo kopka što, znači ovi su u suštini, ovo je zapravo kao da piše logaritam s osnovom a od b, puta logaritam s osnovom 1 kroz a, 1 kroz b. Aj sad samo da vidimo da li možemo nešto da ga šibnemo. Znači, ovo je zapravo ln od b kroz ln od a. Tako, a ovo je ln od 1 kroz b, znači b na minus prvi. I ovo je ln od a na minus prvi. Što zapravo znači da je ovo... Znači, ovo ovdje je minus ln od b, je li tako? A ovo je minus ln od a. Ok. I na neki način ovo je minus, pa ovo na kvadrat, je li tako? Znači, samo, mi smo ovdje definisali da je pozitivno, je li tako? Tako da, ovo je sve pozitivno, ovo je pozitivno, da, i ovo je pozitivno. Znači, to je zapravo minus. A ne, ovo minus se skrati, odlično. Znači, to je plus. To je zapravo ovo na kvadrat. Znači, to je zapravo ovaj prvi na kvadrat. To je logaritam sa osnovom 3x plus 1. X minus 1, pa na kvadrat. I manje od jedinice. Što znači da je logaritam sa osnovom 3 od x plus 1. X minus 1. Manje od 1. A veće od minus 1, tako. Kao da je pod apsolutnom vrednošću. Kad napadnete apsolutnu vrednost. E, sad ovdje se malo pogubili mimovi, tako da ipak ne možemo da nađemo, ali znači korijen iz apsolutno nešto na kvadrat je korijen iz nešto na kvadrat je zapravo apsolutno to, zar ne? E dobro, ajde to recimo da imamo da je tačno. I onda, šta ćemo raditi, znači to je logaritam s osnovom 3, 3 od 1 trećina, e sad ovo je minus 1, znači to je 1 trećina. Ok, a ovdje je jedinica skriveno ime za logaritam s osnovom 3 od 3. Ili tako, znači onda ovdje će biti između jedne trećine, i x minus 1 je manje od 3. E sad pazite, nama uslov znači da je x plus 1 kroz x minus 1 manje od 1. Sad razmišljam da li smo to imali nešto, ne, mi smo imali za x plus 1, ok, ništa, ovo ćemo onda sprovesti, znači ostala je ova, je li tako? E sad ovako, čekajte, znači dobili smo ovo i ovdje smo imali uslov da x veći od 1, to je sve što smo imali, je li tako? Dobro, znači ajde ovdje ćemo sad... Znači ovo je veće od 1 trećine, a manje od 3, je tako? Dobro. E sad, ajde da vidimo kako ćemo to, znači x plus 1, x minus 1 je veće od 1 trećine. I x plus 1, x minus 1 je manje od 3. Dobro. E sad x plus 1, ovdje je 3x minus 1, dole u imenjecu. I onda imamo 3x plus 3. Znači 3x plus 3
i minus x plus 1, znači 3x plus 3 i minus x plus 1. Kroz 3x minus 1, to je već sve od nule. A ovde imamo znači x plus 1 kroz x minus 1, minus 3, znači to će biti minus 3x plus 3 da je manje od nula. Ok, ajmo malo se pomerim. Znači, koja priča, znači ovo mora biti, kad prebacimo jednu trećinu na drugu stranu, 3 puta x minus 1, znači imamo 3x plus 3 minus x plus 1. Ok, znači to je onda 2x, 2x plus 4 kroz 3x minus 1, da je sve ovo veće od nule. Pazite, ovde gore se menja za x veće od minus 2, a ovde dole za veće od 1. Ovo je kao kvadratna, znači plus, minus, plus, i onda minus beskonačno do minus 2, unija od 1 do plus beskonačno. I znači, u tom slučaju, kad je x u tom segmentu, onda smo ok, znači onda je ovo stvarno važi. Evo, pošto je nama uslov definisati da se x veći od 1, znači mi smo zapravo ovde. Ali imamo što se dešava ovde, znači ovde imamo 4 i minus 2x kroz x minus 1 je manje od 0. E sad, jedno rješenje je 2, a drugo rješenje je 1, tako, to su kritične tačke. I sad ovo bi bila kvadratna funkcija okrenuta ka gore kad bi se množilo ovo i ovo. Tako, zato što, mislim, kad, gledajte, ne znam sad da li sam ovde jasno, znači kad radimo ovaj razlomak, znači to je isto kad posmatram proizvod ovog i ovog, po znaku. Znači ako je pozitivno, pozitivno, ovo će biti pozitivno, ako je pozitivno, negativno, znači isto kao da posmatram proizvod. I onda zbog toga, znači razlomak, ostavljam znači u tom obliku, ok, i to je kao da imam kvadratnu funkciju. E sad, kvadratna funkcija koja uz x ima minus 2, je tako. Uz x na kvadrat ima minus 2, što znači da je okrenuta ka gore. E sad, to je manje od nule. Znači, od minus beskonačno do 1, i od 2 do plus beskonačno. E sad, pošto je 2 do plus beskonačno,